stvar koju ja ne mogu da napravim. Šta se radi? Ova se uforala, toto. Ova, ova šta kako god krene, ona je najbolja u svemu. Ja, ja sam, što si sa mnom? A sam lepo rekao. Što si sa mnom? Vi ste dve strele. Zato što si najljepša. Zato što sam najbolja. A da, ali što, što moraš ne. Ti naglašati, ti, ti i ovo, ti ono. Ona naglašava se, ona da čisti pod, je. Ona bi rekla da bi pod najljepše očistila. Pa jeste, pa jeste tako. Pa jeste. Ja sve što se uhvatim. Sam ja lepo rekao moj komentar, dve strele. Koliko imaš para? Pa imam, imam dovoljno da vam kupim piće i to je to. Uj, a ljubav, brate. Ja neću više da pijem. Nećeš onda ništa. Pa, molim te, a šta da dignem? A šta da umjesto tog pića da dignem na kocki i da ti donesem par iljada da imaš za ponedjeljak? Dale, on kocko prvog dana. Nije mi dala. Ako nisam večeras potrošila 5000, evo. Dalila, neći ga kocko. Prvog dana igre izgubuje milijon. A ljubavi, jel nije bolje umjesto pića, ja umjesto pića, da, da, da se ne opijam više? Možeš dobiti 200 dinara. Pa to, to. Pa. I pa što ćeš doći mi reći, nemaš što da piješ? Ne, pa nisam ni mislio nešto više da ćeš mi dati. Pa da, nisam mislio. Ej, moj rot ukruti, ukrućen. Moj rot. Koliko? Moguće. Koliko, koliko imaš sve ukupno? Ne zanima te koliko imam, rekla sam ti, možeš dobiti ili piće. E, zamisli napolju, Hammer, limuzina, Bleja, klub, pa onda... Zamisli napolju mi ovako, kao daj mi, kao, treba mi za kocku. Nema, nema. Napolju, nema, napolju. Ja, ja ti napolju, ja ti napolju, daj mi za kocku. Zamisli. Zamisli koliko me... Jao, idemo, brse, brse, brse. Zamisli što ona meni kaže. Brse, ajmo, sad dale. Sad bi uzeo za noge, bacio bi kroz ovo staklo. Se sećaš kako bilo nam je pre, posle svega šta sad ostalo je moj Beograde. Zasmo digli, sad da vidimo. Bilo nam je pre, ostalo vas Beograde. Ostalo vas Beograde.